Pozdrav svima, dobrodošli na moj kanal i u moj novi video. Danas iz nagradne igre po predlogu pratilaca pravimo jedan predivan starinski desert, a to će biti rolat sa džemom. Međutim, bit će malih izmena, ja ću ispečeno testo podeliti na pola zato što je bio još jedan predlog na TikToku da od ispečenog testa napravimo ovako kružiće i onda spajamo kao vanilice sa džemom i to mi se takođe učinilo jako lepim predlogom, tako da ćemo od jedne smese praviti, da kažemo, dve vrste kolača. Znači isti ukus, samo način kasnijeg pravljenja se malo razlikuje. Inače, ovo je svima jako poznat recept, eto, ja sam siguran da svako zna i da je svako probao rolat sa džemom, da li sa džemom od kajsija, da li se džemom od šljiva, to zavisi od podneblja, gde je koje voće više zastupljeno. Na jugu Srbije, kada odete u neku kuću i kada vam posluže rolat, rolat će najčešće biti sa džemom od šljiva, zato što je kraj južnjački zastupljen, to jest karakterističan po šljivama i po džemu od šljiva, a ako odete na sever i ako svratite u domaćinsku kuću, oni će vam poslužiti rolat sa džemom od kajsija. Što se mene bar tiče, meni je sve jedno, znači možete koristiti džem, marmeladu, šta god vi volite. Ali eto, na primjer, kada pitate mog oca, njemu su svi kolači najbolji sa džemom od šljiva. Ja ovdje imam džem koji je mešavina raznog voća. Ako se sjećate onih knedli što sam pravio, ostalo mi je malo smokava, malo šljiva, malo grožđa i ja sam skuvao i verovali ili ne, dobio sam predivan džem od tog mešanog voća. Jako je ukusan i eto ja ću njega sada upotrebiti za pripremu ovog deserta. Za pripremu rolata bit će nam potrebno kao osnovne namirnice jaja, šećer, brašno i džem. Naravno, po potrebi možete dodati ulja. Sada neko dodaje, neko ne. Kod moje bake u svesci piše da se dodaje koliko jaja, toliko kašika svih ovih sastojaka i ulja. Tako da ću ja da iskoristim ovog puta 4 jaja i dodati 4 kašike šećera, 4 kašike brašna, 4 kašika ulja i naravno bit će nam potrebno džema po izboru. Pa hajde da mi krenemo sa ovim receptom i da začas mi to napravimo i kasnije naravno da se za jedno nedeljno popodne fino zasladimo. I sada je važno da jaja lepo ulupamo sa šećerom. Ja ću jaja lupati sa žicom, kao naše bake. Evo, na 4 jaja idu 4 kašika šećera. Znači, to vam je jako jednostavno za sve one početnike koji eto prvi put prave. Jako jednostavna mera, znači koliko jaja, toliko kašika šećera i sada sa žicom budite vredni i mutite. Naravno možete sa mikserom, ali ja sam eto nešto danas rešio da budem vredan, pa ću ovo da radim sa žicom. I sada neke domaćice rade da jaja odvoje belanca od žumanaca, pa odumute belanca i onda da dodaju žumanca. Moja majka i moja baka su uvek mutile ovako cela jaja i meni je bar tako najlepše. Jeste da možda nije najbrži način, ali nekako mi bude najlepše. Eto, ja tako najviše volim da radim. Sada, ako vi volite da odvojite belance, naravno slobodno možete tako raditi. Svako ima neki svoj način, ali ja mislim da svaki način izrade treba da se podržava, naravno. I eto, sada jaja penasto mutimo i kada se umute, lagano ćemo da prosijavamo brašno, a za to vreme ugrijte rednu na 220 stepeni i čim stavimo rolat da se peče, smanjit ćemo na 200. I evo pogledajte kako su se jaja lepo umutila. Ono što sam zaboravio da nam pomenem jeste da jaja obavezno morate držati na sobnoj temperaturi najbolje dan pre nego da krenete da pravite ovaj kolač, a minimum sat dva. I evo vidite kako su jaja fino umućena. Ma ručni rad je najbolji, nema tu.
žicom i polako. Ja se sjećam, moja baka je meni pričala, kaže, ona nikada mikser nije koristila za tortu. Kaže, napravi tortu od 20 jaja, muti, kaže, sat vremena, ali ne odustaje. I uvek je govorila, kad ovako podigneš žicu, mora gusto da pada i da se vide ovako tragovi. Evo ih. Evo ih ti tragovi. To je dovoljno umućeno. Sada dodajemo, kao što rekoh, 4 kašike ulja. Ne znam, meni je lepše kada se doda malo ulja, zato što sam biskvit bude nekako sočniji. Sad, mnogi prave da ne dodaju ulje, ali kao što rekoh, tako je moja baka pravila. Mi smo tako navikli, tako da ovaj biskvit pravimo sa uljem. Ovdje imam 4 kašike brašna, znači to obavezno ovako prosijemo. I lagano izmješamo, potom izlijemo u pleh i nosimo da se peče. Rerna je ugrijena na 220 stepeni, odmah čim stavim ovu smjesu za biskvit, smanjujem na 200. I evo ga, rola te pečem, pekao se na 200 stepeni svega jedno 10 do 15 minuta i pogledajte kako je divan, jao, predivno, predivno. Sada, kao što vidite, ispod imam jednu krpu koju sam ovako poprskao malo sa vodom. I sada, zajedno sa papirom i sa krpom, uvijamo rolat i ostavimo da se okladi. Znači, rolat kada pečete, to jest biskvit za rolat, jel, treba da bude tanak, jer ako je debeo, onda će pucati. Znači, ja sam na ovaj pleh koji ste vidjeli, to je pleh od Rerne, stavio 4 jaja. Međutim, taj pleh je malo manji, ja obično kod kuće na onom našem šporetu u Pirotu sam stavljao čak i 6 jaja. Ali eto, ovdje je malo manja Rerna i malo manji pleh, pa su 4 jaja sasvim dovoljna i eto. Ovako ostavimo da se ohladi i posle jednostavno, to je sad prosto, znači obavezno kada prođe no par minuta pokrite sa papirom da vam ne izgori. To je jako osjetljivo na visoke temperature i posle jednostavno namažemo sa pekmezom i to je to. Biskvit nam se fino prohladio i sada ću ga odvojiti od papira. Evo vidite kako se on lako odvaja zato što smo stavili ulje. Znači još jedna prednost toga kada se stavi ulje u smes. Evo. Lepo lagano odvojimo. I sada ovako ćemo na papiru da zamotamo rolat i onda samo posle prekriti sa papirom i ostaviti da se fino ohladi. E sada, kao što sam već rekao, bio je jedan predlog na TikToku da napravim kružiće od ovog biskvita. Tako da, eto, ja ću jedan deo, nije pola, otprilike 2/3 ostaje nam za rolat, a 1/3 biskvita ide za ove kolačiće. I sada to ide sa strane, to ćemo pokazati kasnije, a sada ćemo da nafilujemo ovaj rolat sa džemom. Znači, džem ide po izboru. Može to bogatije, može malo manje bogato. Bogato kako volite to da vi već nafilujete, rolat će svakako da upije i bit će fino mekan i sočan. Ja možda ću staviti i još samo malo, neću baš preterivati da to ne bi curilo sa strane, pa onda da jedem pekme sa strane umjesto u rolatu. I evo, jednostavno, znači samo namožete, moja ujna je pravila, to mi se jako dopalo. Jednom kad smo bili
kod njih tamo kakao biskvit i skuvala je čokoladni puding i unutra ubacila lešnike i malo margarina i odozgo je ostavila tog pudinga, malo pa je namazala rolad preko i poslala se lešnicima i da znate kako je to bilo savršeno. Stvarno baš, baš lepo. Tako da eto možete napraviti i čokoladni rolad, znači isto tako samo što se dodaje kakao. I evo, rolad smo nafilovali, rolad je spreman, a sada idemo sa ovim. Sečemo ovako krugove, ja sada ovdje imam čašu, ona je malo veća, nemam trenutno manjih dimenzija, tako da ću ići sa čašom i jednostavno samo spojimo ovako, malo uzmemo džema i namažemo preko. Sad tu može malo bogatije, nemojte pritiskati kad preklopite. I evo ga. Baš simpatično. Kao neka vanilica, samo nije ono testo za vanilice, nego ovako biskvit. I sada ćemo, znači, sa ovima, isto tako ću ih spojiti. Ovo što ostane, jednostavno, predivno. Možete pojesti, možete mu raditi šta god hoćete. Nemojte ga bacati nipošto. A rolad uvijamo u papir. I sada da vidimo kako je ispao ovaj rolad. Ostao je na solnoj temperaturi, sam ga ostavio da on ovako fino odstoji jedno 2-3 sata, fino da upije taj džem. I sada oštar nož i da vidimo kakav je ispao. Evo ga. Ovo je okrajak, ali je zaista sjajan. Sada ćemo da idemo prema sredini, bit će sve lepša i lepša parča. Evo, pogledajte. Kako je on fin, sočan, upio je od ovog pekmeza, zaista, zaista nešto savršeno. Evo, ja ću i da probam sad, da degustiram, što se kaže, pre vremena. Savršeno. E da, sada ćemo ga postati sa šećernom prahu najprije. To sam zaboravio. I onda sečemo parčad i uživamo. I sada da probamo da vidimo šta smo mi to napravili. Evo ovdje u sredini je rolat. Ovdje sa strane su ovi kolačići, ovi kružići, da kažemo, sa džemom. Pa eto, krenut ćemo prvo od ovog standardnog. Mislim, isti je ukus, samo je to malo drugačije. Evo, sada ću da probam rolat. Mislim, ja sam već probao dok sam sekao i više nego što treba, ali nema veze. Predivan je. Biskvit uopšte nije suv. Jako je sočan. Povukao je od džema. A i ono ulje igra ključnu ulogu da biskvit bude ovako fin i sočan. Jako lep kolač, meni je to najdraži kolač iz djetinjstva. Toga se najradije sjećam, to je meni moja majka pravila. Stalno smo to jeli. Jako lepo. Pravi specijalitet. Nedjeljni kolač samo tako. E, sada evo ih i ovi. Jako zanimljivo. Kao neka vanilica. Sada ćemo i njih probati, ali sam ga zašećerio. Ja ne volim toliko slatko, pa moram malo da sklonim šećera.
Isti ukus. Predivno. Eto. Nadam se da ćete napraviti. Svi ste sigurno već pravili, ali eto, da vas podsjetim čisto da napravite ovaj staranski kolač da ne propadne u zaborav. Danas su sve nekako moderni i novi kolači, pa jedan fil, drugi fil, treći. Pa jedna korica, druga, treća, i zaboraviš šta si krenuo da praviš od toliko filovi i od toliko kora. Ovo je jako jednostavno, na brzinu. Jaje umutite, izvedete u pleh, posle namožete s pekmezom i eto, kolača na brzinu. Dragi moji, ja se nadam da vam se ovaj recept dopao. Ako jeste, naravno ostavite like ili komentar, pretplatite se na moj kanal za još puno ovako divnih recepta i kulinarskih savjeta. Hvala vam puno na podršci i na predivnim komentarima. Zaista svaka vaša reč je posebna i naravno meni puno znači i jako mi je drago kada eto, se družimo na ovakav način i u ovakvoj zajednici. Budite mi pozdravljeni, ja vam želim svako dobro, do mog narednog videa, veliki pozdrav i prijatno!